Tada Golfa četvorku novog, pošto je tada izašao novi Golf 4, rekao, pa to fino auto, novo auto, mislim, šta mi treba više? Kad sam ja to izjavio ovima, kaže mi, šta će kupiš Golf 4? Kaže, ajde, dobro, ajde vidimo tu Golf četvorku. Međutim, kad sam ja zapravo dobio te pare na račun, kad sam ja vidio kako to zapravo izgleda, ja sam tada otišao, uzeo četiri auto, uzeo A8-icu, uzeo S-klasu, uzeo X5-icu i uzeo cela ovoga Mercedes. Ovdje mi skeširam nekih, tada 400 nešto hiljada, pola miliona iskeširam na kola. A šta ćeš sa četvora kola? Pa ne znam, pa mislim sad kad me pitaš, ne znam. Ali u tom momentu, eto, ja sam otišao iskeširao odmah, uzeo četiri auta, znaš da ne daj Bože, neka ih. Pa kako se je vozio? Jedan dan s jednim... Pa je, pa tu nisam vozio, to stojalo, mislim, bez veze. To je taj naš klinački, te bolesti, znaš, ne znaš kako da se pokažeš javnosti, kako da budeš primećen, pa... Evo, naši futbaleri, kad su otišli u Real Madrid, kupili su dva Rolexa i nosili su na obe ruke. I onda su zvali Deju Savićevića, Peđu Mijatovića, ovi Raul i ovi veliki igrač, kaže, ovaj nije normalan. Ti nisi imao takve klinačke ideje? Pa nisam imao, imao sam samo te vrste da tako, mislim, ne me nekad neka ideja sire. Nikad nisam se ložio na to sad, nego jednostavno kola su mi bila tad nešto fascinantno. Ja sam otišao i bez razmišljanja sam iskeširao. Onda sam otišao kod druga, zvao me na Michigan jezero, da odem preko leta na njegov brod. Ja sam otišao na brod i kad sam vidio koliko je to fino, ja odmah odem u prodavnicu koja prodaje i uđem unutra. U prvom delu stoje oni manji, ja kažem, imaš nešto veće od ovoga? Kažem, pa imamo, kaže, onoj većoj hali. Ja u većoj halu, stoji plava jahta, sire i tada, ne znam, 15-16 metara. Rekao, daći mi ovu. Kažem, kako daću ti ovu, hoću ti kažem specifikaciju, malo ti kažem performanse. Ma kakve performanse, samo daj da pišem, ček i spuštaj vodu. Znači, ja sam to za jedan dan zove knjigovođa. Šta si sad kupio? Pa kaže, sve si pare potrošio. Ma rekao, bi ide plata 15-og opuštena. Tako da imao sam tako te neke fiks ideje, bez nekih savjeta. Koliko je koštala ta jahta? 700.000. Pa jesi nekad vozio s njom? Vozio se 5 puta, zakucao je u pličak jednom, nasukao se s njom, pokvario je, prodao je posle mjesec dana, izgubio 300.000 i to ti to. Ali imao sam tako neke fiks ideje, bez nekih savjetovanja, bez da nekoga koliko pitam. Koliko si tih auta skršio? Ajoj, tu sam štiče kola, tu sam baš bio bolestan. U trenucima nekim... U momentima nekim sam tu, baš u Novom Sadu, imao po 10 vozila parkiranih u garaži. Koja? Pa sve najbolje. Tako da sam, što tiče vozila, tu sam baš bio bolest. To je baš sam bio onako, bez razloga, mislim, ne treba ti, šta će ti. Ja imam 10 kola parkiranih u garaži.